neko ima pitanje ovako, neko onako, ali pitanja su uvek različita. Dobro je što u mojim emisijama nikad nije postavljeno 2 puta ista pitanje, nego uglavnom gledaoci pitaju različita pitanja. U prošlom životu, kad sam radio kao Yi Jing majstor, uglavnom su me pitali samo 3 pitanja. Ljubav, posao i zdravlje. Samo ta 3 pitanja su me pitali decenijama. Takve su bile energije. Živeo sam u Velsu i takva je bila situacija. To je bio 20. vek. Sada, u 3. milenijumu, nema više takvih pitanja. I dobro, ima za ljubav, ali slabo to pitaju. Slabo, zato što kako napreduje tehnologija, ljubav se smanjuje. To je obrnuto proporcionalno. Besplatan odgovor imate, zovite, pitajte, postavljate pitanja i posle toga ja ću odabrati jednu osobu koju ću zvati. Dosta ima sunca, dosta mjeseca, dosta je okružen univerzum, međutim, pored naše galaksije postoji još dosta galaksija i dosta stvari postoji. Neke planete imaju atmosferu, neke nemaju, ali uglavnom Zemlju ima, ali nije to baš toliko dobro. Zovite, ja ću odabrati jednu osobu i pozvati je, besplatni poziv u pitanju. I znači kako to deluje što se tiče frekvencija koje šaljem. Pošto ima atmosferu Zemlja, ja šaljem kroz atmosferu do Sunca i od Sunca se vraća zrak koji ja šaljem frekvencijom, brzinom reči koje sad izgovaram do vašeg doma. Tako to deluje. Pošto nemate još puno vremena, morate nazvati, biti na liniji i onda ja izaberem jednu osobu. To je kad ja velim stop, onda ću nazvati nekog. Znači vi zovite da ja izaberem preko nanofrekvencije da vidim koga ću. Što se tiče Zemlje, što se tiče Plutona, on nema atmosferu i zato ne mogu preko njega da šaljem. Uskoro još 2 decenije pa će biti 1 vek otkrivanja te planete. To je. Dosta ljudi zove, dosta ljudi pita, međutim, ima dosta zvezda, ima dosta koje se javljaju, međutim, svako misli da je zvezda, svako misli da je ovako, ali jedina zvezda u mom srcu je Sunce. Sunce je jedina zvezda. Sve ostale zvezde su lažne, samo je Sunce pravo. I ja preko Sunca sad odabiram besplatnog pozivatelja. Znači, frekvenciju šaljem preko Sunca i posle ću ga ja zvati. Ako mi sad trenutno ne vidimo Sunce, to ne znači da ne postoji, nego mi nismo savršeni i mi smo ovako, jedino što imamo, pa dobro, nisu baš duge noge, žirafa ima duže, jedino to i malo je drugačiji jezik, to je. Inače, nema neke razlike između nas i životinja, znači to je potpuno isto. U lancu ishrane prvi su biljojedi i najvažnija stvar, najbolje su biljke, pa onda idu životinje, pa ljudi, to je. Zovite i pitajte, ja ću odabrati, znači, besplatnog pozivatelja i videti šta može tu da se uradi. U životinskom svetu, kad sam bio u jednom životu mravojed, nema uroka. Nisu me pitali, ja sam sedao ovako na sred šume, okolo su bile sve životinje i ja sam otvarao tarot i nije bilo situacija da su me pitali za urok. Uglavnom me jedna lisica pitala stalno za zdravlje, jedan medved me stalno pitao za ljubav i za posao me stalno pitala jedna hrizantema. Inače ovako za uroke životinje nisu. Zovite, besplatni poziv.